Nekada sam radio u jednoj banci i još tada sam shvatio da mi MLM pruža životnu šansu da u životu stvorim nešto što od mesečne plate nikada neću moći. Pre FLP-a imao sam već 10 godina rada u mrežnom marketingu. Međutim, moje potrebe su i želje su bile uvek veće nego ono što sam uspevao da ostvarim u tim kompanijama. Od nekih sam bio i prevaren. Međutim, znao sam da ipak u svetu postoji jedna kompanija koja je korektna i dobro plaća. Samo još nije stigla do mene. To je bio Forever Living. Prvi put sam čuo o Foreveru i kupio prvi proizvod u junu 1997. godine. Prvo su mi pažnju privukli proizvodi, a zatim marketing plan, dobri bonusi, mogućnost napredovanja, autoprogram, atraktivno putovanje i sve ono što još FLP pruža. U FLP-u mi dobijamo mnogo više nego što uložimo svoga vremena i novca. Želim da napomenem i to da u 180 država distributeri za isti rezultat budu isto nagrađeni, kako Amerikanci, Šveđani, Švajcarci, Nemci, tako i mi ovdje u Srbiji. Kada je najmanji proizvod, Lips, pokazao svoje moćno dejstvo, tada sam bio siguran da su svi i svi ostali proizvodi vrhunski. Znači, čekalo me samo da govorim o njima, da širim informaciju o ovim proizvodima. Mene ispunjava uspeh koji sam postigao u Foreveru. Prvi put čuo za kompaniju u junu 1997. U augustu 1997. postao asistent supervizor. U decembru 1997. supervizor. U januaru asistent menadžer. U februaru menadžer. U maju senior menadžer. U decembru 1998. soaring menadžer. 2000. Safir menadžer. 2003. Diamond Safir menadžer. Prvi u regiji, prvi u jugoistočnoj Evropi. I 2005. Diamond menadžer. Prvi u regiji, prvi u jugoistočnoj Evropi i 13. na svetu. Kako je to izgledalo u Srbiji? Od asistent menadžerske pozicije, dakle od januara 1998. sve ostale pozicije postizao sam prvi u Srbiji. A prethodne pozicije? Pa u tome i jeste poenta. Kada sam se ja uključio u FLP, već je bilo 50-ak asistent supervizora i jedan supervizor. Ovo što sam uradio ja, može da uradi svako. Svako od vas može da bude i bolji od mene. Nije bitno kad si se uključio, bitno je šta si uradio. Pa decu smo i školovali. Kada smo se uključili u FLP, još su bili osnovci i sin i ćerka. Kasnije što su se školovali, sve smo mi finansirali. Znači, srednja škola, fakultet. Posle toga, evo, sin čeka ga završni ispit na doktorskim studijama, a ćerka je dala master na Oxfordu. Što se materijalnog stanja tiče, imaju svoje automobile, svoje stanove i žive bezbrižno. Ja sam Diamond menadžer i kada pogledate šemu marketing plana, vidjet ćete da je veliki deo puta ka vrhu iza mene. Ostalo je mi još samo 3 stepenice do vrha. To je veliki izazov za mene. Osim toga, imam puno saradnika koji imaju svoje ciljeve, želje, planove i snove. Ja želim njima da pomognem i to je ono što me jako motiviše i mi smo zajedno na putu ka vrhu. Ja imam svoje ciljeve, svoje želje, svoje snove i svi moji saradnici imaju svoje ciljeve, svoje želje, svoje snove. Svi mi zajedno smo deo Forevera. Forever je deo nas i mi zajedno ostajemo zajedno zauvek.